Ćao ljudi, ja sam Vuk Jovanović, a vi gledate novu epizodu Meridianovog podcasta Sport Focus. Sa nama je danas atletičar Jovan Stojovski, inače reprezentativac Severne Makedonije. Zdravo Jovane, dobrodošao. Ćao. Hvala ti što se odazvao našem pozivu, znamo da imaš mnogo... Ja se izvinjam gledalcima ono što sam malo škripnuo. Kako si, kako idu trenizi? Znamo da ti je veoma gust raspored. Morali smo da ukrademo na kratko. Da, ukrali ste me i sad me ne puštajte. Ove, šalim se. Pa eto, počela je priprema za novu sezonu. Bio sam 3 nedelje na pauzi, tako da sam se sad odmorio, što se kaže. Nije baš toliko gust raspored sad, ali sad kreće ono da se pune noge, što se kaže. Ovo, najdosadniji period, oktobar, novembar, bazični deo, gde treniraš, ono, ne znaš zašto. Mislim, znaš zašto, ali nemaš takmičenja da proveriš svoju formu. Pa dobro, ti neposredno posle emisije imaš 2 treninga, tako da to je dosta gust raspored. Da. Ja bih krenuo od samog početka, tvoji neki prvi koraci, ja sam negde našao da si ti počeo da se baviš fudbalom. Kako se stvorila ta neka ljubav prema atletici? Fudbal je bazični sport, jest. Atletika ne baš toliko. Pa ne, atletika je bazična, ali fudbal je više, kako ti kažem, zastupljeniji. Pa i mnogo popularniji, otprilike sad svako dete trenira fudbal. Iako kao nacija nismo baš najuspešniji u tome. Ali tako sam ja počeo time, jer ti u osnovnoj školi na velikim odmorima ono, svako ima loptu, šutiraš, igraš kockice i normalno da je fudbal bio taj neki početak. Ali se nisam tu pronašao, iako sam bio dobar. Stvarno sam, što se kaže, strelec i mislim da sam hteo da ostanem u fudbalu, sigurno bi bio dobar fudbaler. Jer generalno čega god da se uhvatim, ja sam veoma dobar u tome, inače se ne bavim time. Ali sam u međuvremenu trenirao i karate jedno vreme, to redko koji zna. Došao nešto do žutog pojasa, opet se tu nisam pronašao, nije mi bilo to. I onda sam otišao bukvalno sam, znači pamtim, to je bio 14. septembar, otišao do sportskog društva Crvene zvezde i javio se portiru, želim da treniram atletiku. On je pozvao tada trenera, mog bivšeg, i rekao mi da dođem za 2 dana, 6. septembra 2011. Ja sam došao i od tada baš traje ljubav između mene i atletike. Kako je izgledao prvi trening? Da li je to adaptacija, što se kaže, bila ljubav ne, na prvi pogled? Ne, odmah sam upao u vatru, što se kaže, ono, radio sam isti trening kao i svi. Bio sam apsolutno najsporija persona, znači potpuni antitalent za atletiku, ali mi se toliko svidelo jer sam skapirao da je to klasična borba, sam sa sobom se boriš i da čovjek je jednostavno uvek gladan da popravlja svoje rezultate. I evo i sad, ja kad trčim 400 metara, ja ne znam koji je moj krajnji domet. Nikad ne znaš, uvek misliš da možeš još jer imaš merodavno je tačno, imaš stotinku sekundu i jednostavno, zbog toga sam zavolio atletiku, zato što je jedan od najpravičnijih sportova. Ako si ti brži od mene, ja ti pružim ruku, nebitno da li si u Partizanu, u Zvezdi, u Vojvodini. I uvek pobedi bolje, što se kaže. Ti trčiš disciplinu između ostalog i 400 metara, što je jedna od najtežih disciplina u atletici. Kako izgleda jedan dan profesionalnog sportiste, profesionalnog atletičara, tačnije? Pa dobro, zavisi i koja si disciplina, ali eto, meni, na primjer, treninzi jesu teški, stvarno, 400 metara je po meni jedna od ono, 3 najteže discipline, znači 400, 400 prepone i eto 10 ovih koji sadrži isto 400. Znači stvarno sklop brzine, izdržljivosti, brzinske izdržljivosti, snage. A, uglavnom, treninzi su mi teški, ali opet ja sam tip atletičara koji voli da je svež i ne radim puno teške treninge svaki dan. Znači ja uglavnom imam taj sistem da imam 2 udarna treninga tokom nedelje. Naprimjer, sredom i subotom. Ostalim danima se pripremam za sredu, pa malo spuštam, pa opet dižem. Jer mi oporavak dosta igra bitnu ulogu u mojoj karijeri. Pa dobro, oporavak je negde i 50% dobro urađenog treninga. Jer ti ako se ne oporaviš, možeš da rizikuješ neke povrede i neke gluposti. Pa da, zato što je i mala razlika između treniranosti i pretreniranosti. Znači ti ako malo pređeš tu granicu, tebi samo forma krene dole. I ti kao treniraš nikad bolje, a rezultati stagniraju, čak počeš i da nazaduješ. Meni se to, na primjer, desilo 2017. godine. Što je i normalno da ti dođe jedna godina gde ti nije jasno zbog čega ti pada form. Ja došlo je do toga da sam ja morao da idem i da gledam da li mi je sve u redu sa gvožđem. Mislim, treniram, a nemam snagu na trkama. Kad se to prelomilo? Kad je... Pa ništa, samo ostaneš istrajan. 2018. sam već napravio pomak i 2019. 20. i 21. To jest, prošle godine 2020. korona godina, pa nije bilo tu preteranog napretka jer nisam imao trke, nisam imao jasan kalendar. Ja sam tip atletičara koji voli da tempira formu i tačno znam
kad treba da budem najbolji. A prošle godine nismo znali da li će biti tih takmiča. Stalno sam podizao, spuštao formu i zbog toga prošle godine nisam išao lični rekord. Ali sam ove godine sve to nadoknadio. Koliko je psihički bilo teško uporaviti se u tom nekom periodu kad je bila stagnacija? Pa bilo je teško, ali sam ja stvarno čvrst karakter. To smatram za sebe jer mene niko nikad nije gurao, niko me nikad nije motivisao da treniram. Ja sam sam pronalazio motiv, stvarno tu uvek kažem. Kad je bio najveći sneg, najveća kiša, kad je ono, zima, pa ustaješ ujutru, kad su mi prepodne bili treninzi u 8-9, ja sam, nisam vozio kola na autobus i na trening i dešavalo se da dođem jedini, ali sam znao da telo pamti i da će sve to doneti rezultate. Takav sam jednostavno da mi ne treba neki poseban motiv za trening. I eto, trenirao sam veoma naporno i na kraju mi se isplatilo. To nije jedina teška situacija u tvojoj karijeri koju si prošao. To nekako jedna od dve najvažnije stvari koje želim da te pitam danas. Ti si osvajao medalje na velikim takmičenjima, državnim, obarao si rekorde, ali nakon nekoliko izleta nisi se ustalio u reprezentaciji Srbije. Zašto je to tako? Pa gledaj, ja sam nastupao 2016. za Srbiju. 2017. sam imao ozbiljan problem pre te stagnacije, zima 2017. gde ja nisam pozvan u reprezentaciju Srbije iz neobjašnjenih razloga. Gde sam ja na takmičenju izbornom za to izborio se za reprezentaciju. Bio sam treći rezultatski najbrži, ako sam bio tad stari junior, tek ušao u seniore, ali sam bio brži od momaka jednostavno atiza, a tad je bilo prvenstvo Balkana i prvenstvo Evrope koje se održavalo u Beogradskoj areni. Kad izašao spisak, ja vidim da me nema. Znači, što me nema nisam ni u prvo četvorice, nego me nisu pozvali ni kao rezervu. Tu se probudio u meni ogroman bes. Moj pokojni trener je tada otišao, bukvalno iza novine, dao veliku izjavu preko cele strane, izašlo u žurnalu Astojoski i onda je bilo neko objašnjenje od tadašnjeg selektora da se na mene računa u nekoj budućnosti. Ali sad ja u tom momentu koji sam stari junior došao do sebe, gladan sam tih takmičenja. Mislim, nije ti lako, sad iz ove perspektive ja sam to ostalo iza mene, ali u tom trenutku sećam se kako mi je bilo. Ti treba da gledaš te momke koji trče, a znaš da si brži od njih. U sportu koji treba da bude pravičan. Tu se bila napravila cela štafeta Partizana, ja sam bio iz Zvezde. Znači, tu je jedna trenerica gurala svoje atletičare. To je glavni problem. I to se desilo te godine 2017. Posle toga sam ja trenirao još više. To je bilo u februaru, martu se to izdogađalo. Ja sam trenirao još više. Misleći da sam bio motivisan strašno i onda sam ušao u tu pretreniranost. Apropo one priče zašto sam stagnirao 2017. Onda sam 2017. stagnirao. Tim ljudima koji me nisu pozvali je to malo i odgovaralo jer kao s razlogom nismo tada jer kao. Onda je došla 2018. godina gde sam ja opet zaslužio da uđem u prvu četvoru. Gde opet nisam dobio poziv za reprezentaciju. Nisam bio prvi, jer a to sam se već vodio, pa ne znam za koju me budućnost čuvate. Sad sam u godinama kad treba da... A već sam nastupao sa srpskom reprezentacijom 2016. i uzeo medalju na prvenstvu Balkana sa štafetom. I bio šesti u pojedinačno. Znači, apsolutno sam... I kad je neko bolje, ja pružim ruku, ali sam stvarno zasluživao poziv za reprezentaciju. Imao sam ta dva nastupa za reprezentaciju, a trebao sam već da imam šest. To me u tom trenutku baš razbesnilo. Pročitao sam poziv na putu za jedan miting u Crnoj Gori Pljevlja. I tu je moj pokojni trener Ismail Mačev. Legenda inače. Da, član najbrže bele štafete na svetu, koji su bili četvrti u Tokiju, 91. učesnik olimpijskih igara u Seulu. A rekao da li bi, šta misliš o tome da pređe za Makedoniju, imam tamo ljude, a i ja sam poreklom Makedonac, imam makedonsko prezime, imam kuću dole, svake godine sam dole, bukvalno 23 godine, nekad i po više puta godišnje, znači osjećam se kao da je i to moja država, stvarno. Ma ja sam tu na jedan, ono, bukvalno, toliko sam već bio besan, takmičiš, trčiš, bolji si od nekog i pozivaju drugog. Znaš, u košarci, fudbalu... A stiglo neko, kasnije neko objašnjenje zašto nisi? Da li te neko pozvao kad si odlučio da trčiš za Severnu Makedoniju? Pa gledaj, sad ću ti objasniti, to je bila cela procedura. 2018. sam ja odmah, posle mjesec dana, otišao u Makedoniju, zatražio papire koje sam dobio, normalno zbog porekla, zbog oca, koji je Makedonac. Dobio sve pasoš. I tad sam potpisao za klub Ohrid. Mada, ali poenta je ti kad menjaš državljanstvo sportsko, mora da prođe 3 godine da bi mogao da nastupaš za drugu državu. Uglavnom, meni je te 3 godine isticalo tek 2019. Ja sam onda morao da čekam do 2019. da bi mogao za Makedoniju. Umeđu vremenu i Srbija potpisala papir da je saglasna da me pušta kao atletičar za Makedoniju. Mogao sam da imam problem sa tim da je Srpski savez hteo
hteo da me koče. Nije i hvalim na tome. Ja stvarno cenim ljude iz Srpskog saveza i sada sam u odličnim odnosima. Treniram, koristim dvoranu, atletsku, u Crvenoj zvezdi sam, to mi je matični klub, tu sam ono, postao atletičar, bukvalno bio sam prvih 8 godina u Zvezdi, treniram i dalje na Marakani. Samo mi je administrativni deo u Makedoniji. Ali nisu me kočili, dali su mi da pređem za Makedoniju i nikad posle toga nisam dobio obrazloženje. Možda je njima posle bilo žao nešto jer sam ja onda stvarno napravio rezultate i sve te momke koji su me tad izbacivali iz reprezentacije nepravedno, stvarno sam sada otišao za klasu dalje od njih. U neku ruku i hvala tim ljudima koji su me tada osporavali jer su mi učinili uslugu. Jer sada sam stvarno u makedonskoj reprezentaciji, nemam tih problema jer jednostavno sve ide po zasluzi. I to mi je jako bitno. Pa potvrda negde tvog uspeha je što si se plasirao na olimpijske igre u Tokiju. Mislim, svako ko prati sport, pogotovo olimpijske igre, zna da su atletika i usplivanje noseći sport na olimpijskim igrama i koliko je teško doći do tamo. Kakvi su tvoji utisci? Kako je, možeš to malo da nam približiš? Samo olimpijsko selo, takmičenje, jer pa, na atletiku dolaze sve zvezde. Da. Pa ja bih stvarno volao da mogu da ti približim to, ali stvarno mora čovjek da ode da bi to... Bukvalno ne mogu to da ti objasnim. Jer ja kad sam slušao priču o olimpijskim igrama, bio sam wow, ali stvarno kad odeš tamo, to je šesta dimenzija. Bukvalno, mislim, ti doručkuješ sa najboljim sportistima na svetu. Neko koga si gledao juče kao idola, sada si čekaš u redu sa tacnom za njim, s klopu azijsku, na primjer. Tako da je to malo eto, čudan osjećaj. Razmišljao sam ja o tome, ali tek kad dođeš tamo vidiš da je to jedna savršena organizacija. Pogotovo ove godine su upale olimpijske igre u Japanu. Mislim da nije mogla atraktivnija lokacija da bude. Mislim, sljedeće će biti u Parizu, ok, sjajno, ali mislim da je Tokio ono, vodeći svjetski grad i napravili su stvarno spektakl, iako nije bilo publike. Pa da, svi koji su bili ikad u Tokiju kažu da to je potpuno neka druga dimenzija, da nema mnogo veze ni sa Evropom, ni sa ostatkom sveta. Ko je ili šta je najviše ostavio utisak na tebe? Da li možda neka osoba, da li neka... Stadion. Bukvalno stadion. Kad sam ušao, nisam mogao da verujem. Sad možeš da zamisliš kako izgleda najbolji stadion u Japanu. Onda je to stvarno vrh vrhova. Mislim, njihovi 20. najbolji stadion je sigurno top. Ali ovaj, u Tokiju njihov nacionalni je... Mislim, kad sam izašao na stazu, na samu trku, ja sam imao i kontrolni trening na tom stadionu i video sam ja da je to ogromno i sve. Ali ti kad prolaziš kroz te tunele, kroz taj ceo kompleks, to je, mislim, ludilo ispod tribina, staza, atletske, svašta nešto. I kad treba da izađeš, ono, da se pomeri zavesa, da izađeš na to, onda je to stvarno, zaboraviš sve. I šta si pripremao, i trening, ne znaš da li si spreman, da li nisi, ono... Bukvalno, još sam imao tu sreću da trčim sa svetskim rekorderom u grupi, gde ćeš ono... A noć pre toga pričam sa trenericom, Marinom, kako bi to voleo najviše na svetu, samo da upadnem sa svetskim rekorderom. Znaš onako, neko mora da te pobedi, nek me pobedi svetski rekorder, kao da sam trčao 100 metara sa Usain Boltom. I najbrže se napreduje kad se takmičiš sa najboljim. Pa jeste, pa svi su oni tu na vrhunskom nivou, ja koga god da sam dobio to, ja sam znao da će trka biti prejak ritam. Još sam dobio unutrašnju stazu da sam ja njih gledao od starta. Tako da su oni meni zadali prejak ritam koji sam ja pratio i zbog toga sam istrčao na kraju lični rekord. Po jako teškim uslovima, jer da je, ne sad kao da se pravdam, ja imam na 400 metara 46.82, ali i došao sam s tim rezultatom tamo prijavljenim. Ali hoću da ti kažem, to sam istrčao u savršenim uslovima, biraš takmičenje gde ćeš trčati kad si najspremniji, kad si pogodio formu, u popodnevnim časovima gde nema vetra, gde nema vlage, gde si... Je smetala vlaga? Vlaga pa, je bila jedna od glavnih tema tamo. Pa to hoću da ti kažem, trčao sam u 10 sati ujutru. Na 39 stepeni sa vlagom 70%. I istrčao sam lični rekord. Za stotinku tad sam pomerio. Ja sam toliko bio spreman da je trka bila u nekim popodnevnim časovima i nešto, ja bi otišao sigurno još 30-40 stotinki dole. I popravio bi svoj plasman. Ne bi možda bio 38, nego bi možda bio 34. 33. Ne bi to bilo ništa značajno, ali kako za mene, tako i za druge. Hvala Bogu, ja sam tamo pobedio i ozbiljne atletičare, prvake Evrope iz dvorane i tako. Dobio sam stvarno neke... Jer nas je bilo 48 tamo, a ja sam bio 45. favorit. I opet sam popravio za još 7 mesta to svoje mesto. Tako da sam... To je stvarno veliki uspeh. Stvarno sam zadovoljan, pogotovo što je bilo i samo nas 8-9 belaca tamo. Znači, gledajući to iz Evrope, bio sam tako 6. i 7.
Vlaga je jako smetala, pogotovo na 400 metara. Vlaga nije smetala na olimpijskim igrama ljudima koji su se bavili ono, gimnastikom, jer su u zatvorenom, ali atletika na otvorenom je. Dve stvari su mi jako bitne što se tiče same trke. Kakav je osjećaj pred samu trku, pred zvižduk i kakav je osjećaj tokom samog napora? Da li se tad, da li su te dve stvari povezane ili su totalno različite? Pa pred samu trku vlada neka euforija. Obično pred trku, ja nisam atletičar koji ima tremu. Znači jako se dobro podnosim, tim volim pritisak. A ja sam ti ono atletičar koji je ono za trke. Imaš ti ljude koji su za trening i na treninzima su sjajni kad dođu trka, odsekujem se noge i ne mogu da daju svoj maksimum. Ja sam sušta suprotnost toga. Znači na takmičenjima izlačim iz sebe ono maksimum, što je odlično. Dobar sam pod pritiskom i nisam imao nikakvu tremu. Hteo sam da uživam stvarno, ali je vladala neka euforija. A što se tiče samog bola, pitao si me, usred trke. Da, da, pošto je to jako specifična disciplina koja iziskuje mnogo. Da, za, pa poslednjih 120 metara je pakao. Bukvalno to je takav bol da, eto, ko nije trčao 400 metara maksimum, ne zna. Jer ja sve vreme trčem malte, ne pun sprint. Jer krećem kao da trčem stotku. Malo ja to opuštam, ali to je neprimetno. To je 2-3%, ono, čuvam ruke. Bukvalno malo čuvam ruke, ne cimam toliko rukama, da kad mi se ugase noge da mogu da preveslam rukama, jer posle mi noge to isprate. Ali normalno da ti padaš u brzini i da ulaziš u strašnu mlečnu kiselinu. Jer čim sam završio trku, tebi još jedno 2-3 minuta vlada neka euforija i ne padaš. Posle toga je pakao kad te odvedu dole u, gde su ti stvari da uzmeš u mix zonu, da se daju intervjuju. To još su mene, iz cele grupe su mene izabrali za doping test. I onda sam ja morao da čekaš još. I onda sam ja da bi mogao da mokriš, a pre toga sam išao u WC pa sam popio 11 flašica 0,5 vode. 5,5 litara sam popio i tek posle 3-4 ili čak 5 sati sam. Znači sve vreme sam bio mrtav, umoran tu. Ali sam bio ono i prezadovoljan jer čekao sam taj dan ono što ne bi sad čekao sad i to. I kakav je osjećaj nakon trke kad se malo slegnuo? Pogotovo kad znamo s kim si trčao. Da, da. Vidim onako izlazi i izlazim sedmi da sam u grupi i pošto ti imaš jedan čip u broju ispod koji ti očitava onako odokativno tvoje vreme i čita neke prolaze. I on mi očita 4.6.9 samo. I ja rekao, kako sam blizu, a nije pao lični. I onda samo odjednom izlazi zvaničan rezultat 4.6.81 i sjajno jer samo nas šesti, ja mislim, 4.8 išli lični rekord. To je bukvalno jako teško da na najvećem takmičenju istrčiš lični rekord. Možda ljudi ne shvataju, to jest u ljudskoj psihi da sve uzimaju zdravo za gotovo, da. Ali pogotovo ne shvataju koliko je teško da se boriš sam sa sobom. Da ti svaki... To je mnogo teško da ti popraviš svoj rezultat i za jedan santimetar. Znači da skočiš dalje, da skočiš više, da baciš dalje za jedan santimetar je mnogo. Jer ti kad si bacio taj lični rekord, ti si tad dao sve od sebe. Ti svaki put da pomeraš i sve ide teže i teže. Meni se dešava da nekad oborim rekord. Ja sam inače atletičar koji je svoje rekorde obarao tako po pola sekunde, sekundu. Ali eto sad, normalno da to ide sporije. Ovog puta je bilo za stotinku, sljedeći put će biti više. To kad kažeš isto pola sekunda, sekunda, ljudi misle šta je pola sekunda, a pola sekunda je... A pola sekunde ti je na 400, 3 metra. Sve. 3 metra, jer otprilike eto ti je... Na 400 tih pola sekundi ti treba da popraviš taj rezultat. Imaš li nekog idola, nekog koji bi želeo da tvoja karijera izgleda kao nečija? Nemam, to već nemam. Imam neke ljude koje jako cenim u sportu, pre svega mog pokojnog trenera, on mi je na neku ruku idol. Ali idola lično da sad držim nečiji poster kod kući, da se ugledam na nečiju karijeru, ne. Voliš da furaš svoju priču? Po svoj, da. Svoj taj fazon, da se tako izrazim, eto. Bukvalno i treninzi su mi specifični, radim jedan na jedan sa trenerom. Znači ja sam baš onako izraziti individualac, kako ti kažem. Ne volim da radim u grupi. Neki planovi za budućnost? Pa evo, sad sam malo, bila mi je potrebna pauza da se malo izrelaksiram, jer sam se stvarno osjetio isceđeno emotivno posle olimpijskih igara. 3 godine se spremam za to. I onda sad to kada je prošlo, malo ti padne onako ta neka energija. Ali se sad to odmah brzo vratilo jer u martu je već u Beogradskoj areni svetsko prvenstvo u dvorani. To je eto neki plan za dvoranu, ali opet ja bacam akcenat na otvorene jer sam visoki atletičar i više mi odgovara taj duži pravac. Pošto napolju je krug 400 metara, u dvorani 200 za one koji ne znaju. I onda u dvorani ja konstantno moram da skraćujem korak za po 10-15 cm, što mi onda i rezultat umanjuje.
za kraj ovog sportskog dela, pošto imam jedan mali blok koji smo, o čemu smo pričali pre emisije, saradnja sa Meridianom, koliko ti ona znači? O, svakako, svakako da mi znači. Eto, već sarađujemo, počeli smo pre mesec dana, nadam se da će to potrajati, da ćemo produžiti dalje. Svakako, svaki vid podrške je veoma bitan, a eto, Meridian je tu da stave da me podrži. Hvala im na tom. Prepoznali su tvoj kvalitet da, i sad da. Samo ostaje da se to materializuje što u svoju radnu etiku i sve rezultate koje si postigao sad mislim da neće biti problema. Imam jedno zanimljivo pitanje za tebe, pošto budući da je Meridian u Meridianu i jedan čovjek izvukao jackpot, 1.300.000 ubiće me iz firme ako nije to. Ako nisam milion, tač... 1.100.000 evra. 1.100.000, a milion... Na 50 dinara. Ispratio sam u Nišu. Ispratio sam šta to. Bi ti uradio sa 1.100.000? Kupio bih ovaj studio i stavio bih te na ovo mesto. I onda bi me mučio. I onda bih te rešeto. Šalim se ovaj. Pa ne mogu ni da zamislim. Video sam baš jednu objavu. Stavio je Damjan Smeridijan. Stavio je to vam je dve kuće, tri stana, četiri nova automobila, bezbroj letovanja i ostane vam još pola miliona. Mislim, ono. Šta da radi čovjek? Impozantna suma, pogotovo što je sa 50 dinara da je to... Pa, pa dobro, i da je, mislim, ogromna je para, ja ne znam šta bi, ja kad bi ugledao to, to je čovjek dobio na telefonu online, ili tako? Ja ne znam, ja bi se šlogirao. Pa samo da brojiš do milijona. Pa ne bi znao šta je, mislio bi da je telefon nešto pokvaren ili nešto nemoguće. Bukvalno, svaka čast čoveku je to. Da, ima je sreće. Imao je sreće, ali eto, i sreće se zaslužuje. Tako da je sve ima svoje. Nadam se da ću ih potrošiti u zdravlju. Kao znaš, nek pošalje nešto. Pa dobro, ali budući da tebi karijera krenula dobro, a imaš i drugu karijeru koja isto tako može da bude finansijski. Misliš na, na muzičku? Tako je. Da malo nam to približi, otkud ljubav prema muzici? Izašle su dve pesme, tako? Pa izašle su dve, ali evo... Treća je u... Pa treća je bukvalno eto, već snimljena, samo treba da se realizuje i imamo planu četvrtu, petu. I tako, ti si ozbiljno ušao u muzičku industriju. Pa što je najgore, nisam ozbiljno ušao uopšte, ali me nagovaraju da uđem ozbiljno. Zato što su uvidjeli u meni potencijal. Eto sad sam i sa jednom izdavačkom kućom bukvalno potpisao i bit ću njihov član. A, normalno da je meni sport i dalje prioritet. Ali dobro, sportska karijera i ne traje večno. Nikad ne znaš šta ti nosi sutra. Znači, meni da je neko rekao bavit ćeš se atletikom dan pre nego što sam otišao na atletski stadion, ja mu ne bi verovao. Znači jednostavno ti se probudiš jedno jutro i to je to, shvatiš neke stvari. Uglavnom volim muziku, stvarno slušam svašta, znam hiljade pesama i uživam u ritmu. Otkrio sam da sam talenat da imam dobar flow, da dobro pišem, da dobro to iznesem. Da, svoje pesme si sam napisao. Svoje pesme sam sam napisao i... Eto, nastavit ću s tim. Ljudi slušaju jednostavno, nije to neki sad... Ali hoću ti kažem, izbacio sam pesmu pre dve nedelje, neku koja je opet tematska, opet je sportska. To nisu spotovi gde tu igra ne znam koliko golih žena, neka brza kola da je komercijalno, pa da će to slušati i da izbacujem na neke prejake kanale. Znači, to bukvalno moja pesma eto, za dve nedelje ima 30.000 slušanja pravih, organskih, ono slušaju ljudi koji me prate, mene ne prati puno ljudi na Instagramu, blizu 15.000 i opet ja to samo stavim na swipe up, niti boostujem pesmu, niti ništa, stavim na swipe up i slušaju ljudi i to mi je jako drago. Tako da ono, sigurno će neka pesma da ono postane viralnija, kad tad. Dobro, kako bude tekna karijera, ima neke sličnosti između muzike i atletike, iako je prva pesma tvoja u atletici. Pa, šta za tebe to lično znači? Jedno ne, baš mi je postavio dobro pitanje, da li ima sličnosti muzike i atletika. Pa, i nema toliko jer sam primetio da su svi ti umetnici malo... nisu toliko disciplinovani, kako ti kažem. Ja kad bi se bavio ozbiljnu muziku, ja mislim da bi ja izbacio 10 pesama nedeljno. Ja bi to odmah, a umetnici su u stanju da im pesma stoji po 2-3 godine da ne izbace, da to sve onako... Čekaju neki svoj moment, malo su lenji ovako i sve to. Mislim, razumem, verovatno to tako treba. To su umetničke duše, ali ja nisam takav. Ja sam i po prirodi eksplozivan, impulsivan, ishitren. Ja i onu prvu pesmu Atletika, znači, od samog momenta kad sam poželeo da je stvorim do izbacivanja je prošla nedelju dana. A mogla da se izbaci i za 3 dana.
Da, sam se javio. Što je neverovatno. Što je mnogo brzo, ljudi rade te projekte, pa, strašno, samo spotove. Po godinu dana mogu da... Da, da. Kompletni projekt. Pa ništa, ja ti želim i uspehe i u muzičkoj, a pogotovo u karijeri u atletici. Mi imamo jedno iznenađenje za tebe. Da ti se zahvalimo puno što si danas bio sa nama. Ovo je jedan mali znak pažnje. Jel treba da, mogu da izvučem ili... Pa, možeš, ali... Ali kao što da im odajem, nek bude mistično. Tako je. Nek bude mistično. Svi koji ovo gledaju od poznatih sportista i ljudi, sportskih radnika, kad dođu da se... Da, a, da dobiju, okej, okay, neću. Da dobiju, neću. Da ne... Hvala puno. Da ne znaju napraviti šta dobijaju. Hvala puno. Stvarno, hvala ti još jednom, želim ti stvarno sve najbolje, da hvala se u svemu pronađeš i da to sve bude kako si ti zamislio. Ja sam se pronašao, ali da to... 100% pođe, da bude. Da. Kad hvala još jednom izađeš na taj atletski stadion na olimpijskim igrama za u Parizu, tri godine, sad ću tako brzo. Je da to bude, ne lični rekord, nego da bude Bože zdravlje i neka medalja. I kao da izađem u svoju pesmu. Kao i boksiri kad idem na boks. Da, može, tako nekako. Hvala ti. I da se nadam se da ćemo se vidjeti još. I da sigurno, ćemo prilike sarađivati. Imate moj broj, što se kaže. Hvala ti puno. Ljudi, to bi bilo to. Like, share, subscribe, nemojte da ponavljamo po stoti put. A mi se vidimo i naredne nedelje. Veliki pozdrav.